Dakle, naša sledeća tema je Motion iOS i neke stvari su pripremljene. Dakle, downloadovan je Motion iOS za Raspberry Pi 3. Zašto 3? Zato što četvorka nije baš tako direktna i jednostavnije mi je bilo da prikažem ovde u konačnom vremenu kako se instalira Motion iOS na Raspberry Pi 3. Drugo, pokrenuta je remina da mogu iz daljine da vidim šta se vidi kod mene u kancelariji i pokrenut je naš stari znanac Etcher da flashujemo disk. Dakle, šta ću da uradim prvo? Ubacit ću, to nije disk, to je microSD kartica. Evo ovde microSD kartica, ona će se pojavi ovde negde, evo ga. To je već bila probna verzija Motion iOS-a, dakle, sad ćemo njega ponovo da flashujemo za potrebe demonstracije i kažemo flash from file. Gde se nalazi taj file? Taj file se nalazi, ove poruke me ne interesuju. Downloads, dakle, interesuje me Motion iOS za Raspberry Pi 3. Selektujemo target, target je ovaj od 32 GB disk, dakle, obično za Motion iOS koristim neke male diskove koji su ostali, odnosno microSD kartice koji su ostali ko zna od čega, kao i Raspberry Pi 3 koji je naravno ostao jer je sve već zamenjeno četvorkama, pa svi ostali Raspberry Pi-evi se koriste kao video nadzori. I evo nas ovde selektujemo. Sledeća stvar je da flashujemo. Naravno, pitao za password, koji se nadam da nisam zaboravio umeđu vremenu. Izgleda da nisam. Ovde neću da pravim pauzu, zato što je srećna okolnost da Motion iOS je jako mali operativni sistem. Dakle, to je nekoliko desetina, 50-60 MB. Tako da neće dugo da traje i ne moram da izmišljam tekst za pokrivanje vremena. Evo ga, tu smo već gotovi, evo ga, flashing sad kreće. I to je standardna procedura, dakle, flashujemo i onda ćemo da bootujemo sa te microSD kartice Raspberry Pi ovaj put 3. Treba da nađemo gde je njegova IP adresa, posle ćemo moći da podesimo IP adresu koju god želimo i da uradimo forwardovanje porta, tako da možemo negde iz daljine da gledamo, da napravimo video nadzor u, na primer, mojoj kancelariji. Ovo je jedna od prvih aplikacija koju sam radio na temu smart home-a i na temu kućnih servera i meni se lično dosta dopalo šta možete da postignete i kako možete da napravite video nadzor bez posrednika, bez man in the middle, koji će da vam nudi svoje cloud servise, da vam traži password 100 puta i identifikaciju da niste robot i koje što drugo. I naravno, to sve će vas koštati malo po malo, ali u zbiru više nego ovakav video nadzor. To je bar moja procena, naravno, vi sračunajte sebe. Dakle, validating ide 20%, 25%, dakle, to sad, tu smo pri kraju. I kao što sam rekao, nisam pravio pauzu jer relativno brzo ide Motion iOS flashing. Ja sam umeđu vremenu povezao Raspberry Pi 3, gotovi smo, to je to, ubijemo sad to, izbacim napolje, drive, ok, to je to. Sljedeći korak je da ono što sam pripremio povežem. Dakle, imam već povezan Raspberry Pi 3, on je povezan na internet kablom, povezan je sa kamerom, ubacim microSD karticu, ovo nemamo sad video za to, međutim nije big deal da imagine that, i uključimo mašinu. Sljedeći korak je pokrenem internet i da vidim gde, šta mi se nalazi na mreži. Mogu da uradim sa komandne linije sa nmapom, mogu da uradim, ja ne znam kakva je publika, ja lično volim sa komandne linije to da radim, ali ajde da uradimo sa... nije, ovde je PA, valjda, dobro, to je to, DHCP, i šta kažu klijenti, China is trunk, dakle telefoni se nisu nakačili još, refreshujemo. I ovde posle nekog vremena, a to vreme je došlo, pojavio se Motion Eye, i ovo je njegova oznaka i on je na 105 broju. Ok, važi. Da idemo sada, idemo na 105. Ovde možete da imate problem zato što zna nekad da vam podrazumeva HTTPS, dakle Secure HTTP, Firefox ili šta već koristi vaš browser, međutim ovde, hej, gotovi smo. Dakle, as easy as that, gotovo.
Dakle, ovde nema kriptovanja i to mislim da je prilična šteta. Dakle, verovatno će se to pojaviti u nekom momentu, neko će da upgradeuje Motion iOS tako da bude kriptovan prenos, to mu je prilično velika mana. Međutim, i ona se da zaobići ako se na kućnu mrežu ulogujete preko virtualne privatne mreže i onda u okviru kućne mreže koristite ovaj video nadzor. Dakle, ako ne izlazi nigde napolje, ne bi trebalo da bude ozbiljnih problema. Ok, e sad nekoliko trikova. Trikovi kažu switch user. User, neću da budem user, nego ću da budem admin. Ok, a password će mi biti ništa. Zašto? Negde u uputstvu, koje naravno niste pročitali, ko što ga nije u početku nisam pročitao, postoje dva naloga. Jedan je admin, jedan je user. Taj admin nalog je administrativni nalog i on vam omogućava da podešavate koješta. U to podešavanje uključuje mrežu. Dakle, hoćete li automatsku ili manual. IP adresa nećete da bude 101, koju on smislio, nego hoćete da bude 111, je li tako? To je to. Možete da koristite i wireless, šta više. Dakle, kao što vidite, evo ga ovde, možete da uključite i wireless, tako da vam je kamera za video nadzor wirelessom povezana sa vašom mrežom. I sad pritisnemo apply, on će verovatno tražiti reboot, jeste, traži reboot, ok. I sad ga pustimo da se rebootuje, da se restartuje, ali on više neće biti na adresi 105, nego će biti na adresi 111. Dakle, ovde što vidite, da, nije baš vizualizacija neka, vizualizacija je bila parče kabla koje se nalazi kod mene na stolu, posle ćemo da napravimo nešto drugo. Hteo sam na svaki način da izbegnem mene kao metu za snimanje, evo ovako, mada baš me briga u krajnjoj liniji, DHCP, i da vidimo šta kažu klijenti. Klijenti još nema, još se nije pojavio Motion iOS. Ja očekujem da se Motion iOS posle nekog vremena, posle reboota, pojavi na 111. To su oni dosadni delovi koje sam već rekao da će se događati. Sad ja ovde obsesivno treba da klikćem. Da, ovaj se još butuje. A, i ja sam kreten. Zašto DHCP kada sam upravo ga prebacio na statiku? Evo ga, gotovo. All set. Dakle, sad smo na broju 111. I sad vidite, sad vidite mnogo lepši prizor u odnosu na ono što je bilo prošli put. Prošli put ste videli, evo ga, kablić koji je kod mene na stolu, kod nekog starog izvora za napajanje. Ovo sam verovatno ja sada. Polako, da, to sam ja. Ok, to je to, a evo, nema veze, neka gleda na suprotnu stranu, na stare vežbanke od ispitnih zadataka, staro napajanje, dakle sve je staro i sve se raspada, ali dobro, nije ništa strašno. Ok, dakle, to je to. Dobro, dakle, to je video nadzor. E sad, šta još možemo da uradimo? Ono što treba uraditi, u svakom slučaju, treba, prvo, da se ulogujemo kako treba, da se ulogujemo kao admin. Hajmo admin. Admin, dobro, login. I onda ćemo da sredimo admin username, admin password. Ne, securely, ovo bi trebalo ja da zapamtim. Nema veze. I user, i njemu ćemo da promenimo password, da ne bi bilo ko mogao da gleda naš video nadzor. Time zone, koji je time zone, Bože mi pomozi, mi smo, nismo ovaj, nego je Europe, gde je Europe? Beograd, mislim, znam da smo i kao Ljubljana, ali čisto gledam Beograd, Kaliningrad, verovatno to je ista stvar, Madrid isto, London nije isto, Europe, ajde da kažemo Ljubljana, da mi je aproksimacija, mada čekajte polako, mora da postoji Beograd. Evo ga Beograd, tako je. Evo, sad smo popunili baš onako kako treba. Host name, hoćemo da ga imenujemo na neki način, ajde, neću da ga imenujem ništa, i to je to. I kažemo apply. Reboot system opet, ok, dobro. Važi, to je to. Samo sada neću morati da menjam IP adresu. A šta hoću da uradim sad umeđu vremenu? Dok ovde reboot teče, ja ću da otvorim još jedan prozor i tu ću da se ulogujem na moj router. Na ovom routeru ću da sredim forwarding tako što ću port 80, koji nažalost nije enkriptovan, da forwardujem ne na 104, nego ću da ga forwardujem na 111. Save-nem ovo. Ok.
I to bi trebalo da je to. Ovo mogu da ubijem. Šta se događa ovde? Da li smo se ovde refreshovali, rebootovali? Nismo još. Traje again. Ovaj reboot traje malo kod ovog Raspberry Pi 3. Evo kako gotovi smo. To je to. Username. Admin. I sad više nema pristupa bez pasvorda. Vidite. Dakle, ajmo sad da kažemo admin. Dakle, delovao je password. Valjda sam zapamtio password. Don't save. I evo moje ofucane fotelje i mog stola prepunjenog svim mogućim papirima, od kojih zapravo... to je to. Solid gone. E sad šta je ostalo? Remina. I gde smo sada? Nećemo to, nego ćemo da vidimo moj home computer. Evo mene sada kući i ja ću ovde da se zakačim na 147.192. Pardon, nije. 147.91.91.10.124. Evo nas. Username. Ajde kažemo user. Dobro. Onda kažemo password. Don't save. I evo, sada moj kućni računar, koga ja gledam sa fakultetskog računara, a moj kućni računar je zapravo sada home server, vidi šta se događa kod mene u kancelariji. A? To je to. No big deal. Dakle, evo nam ga video nadzor. Inače, jednom kad sam bio u Madridu na nekoj odbrani doktorata, tada sam baš koristio taj video nadzor da vidim šta se događa kod mene u stanu i to je sve funkcionisalo bez problema. Evo nas sad ovde u lokalu, ponovo, 192, 168, 1, 111 i to je to. Naravno, i ovome možemo da dodelimo nekakav domain name i tako dalje i tako dalje. Dakle, sad može da se procesira dalje. Dakle, ovo je bila najkraća moguća priča o tome kako se može napraviti video nadzor koristeći stari Raspberry Pi 3 koji sam izbacio iz upotrebe, koristeći staru webcam koju sam izbacio iz upotrebe i dve stare stvari koje bi skupljale prašinu dok ne budu bačene su sada povezane u uređaj koji ipak može da radi nešto korisno. Nema trećeg lica između. MotionIOS ja lično bih voleo da bude bez ovog precrtanog katanca, dakle da bude sa HTTPS-om, ali o tom potom različite stvari napreduju i to je to. Ok, ja mislim da sada mogu da zatvorim ovo i ovim smo ukratko završili priču o MotionIOS-u.